Букстар, втора вечер, значи ова е вториот подкаст со Марко Шелич Марчело, познат рапер, писател од Србија. Во својство на писател на овој фестивал, какви ти се првите импресии од тоа што се случи до сега? Од вчера, значи таа првата вечер, па до денеска. Јако лепи. Првенствено због тога што држим да е писање својим највеќим делом онако усамљеничка работа, седиш у свом бункеру и покушаваш да се обратиш свету, а оваква дружења су прилике да изађемо из својих малих бункера, да се пре свега ми автори измеѓу себе упознамо, прочаскамо, а онда и наравно то е шанса за контакт са читоцима. У мом случају потпуно исто и са музиком. Книжене вечери, книжене промоције на једној страни и концерти на другој страни су те ситуације, те околности де ово постаје живо за нас. Све пре тога је, кажем ти, седење у својој лабораторији, ако је некоме то лепша реч него бункер, и једно и друго мене асоцира на изолацију, па их зато употребљавам. Ово су тренуци кад заиста можеш да видиш лица собствених читалаца и слушалаца и у том смислу јако лепо. Обично, да речем, луѓето што имаат две професии, најчесто се Кларк Кент, новинарот, и Супермен. Кај тебе двете се Супермен. Значи, и сакаш да пишуваш, сакаш да бидеш писател, и, значи, рапот, тука веќе, значи, ништа, нема никаков муабет, тука е се обично. Ништа ту није, окей, може да у тој подели, ако е подела на Кларка Кента и Супермена, онда да, ове обе су као суперменске, али нису две, затоа што у мом случају моја улога у бенду је такође улога онога ко смишља о чему ми то говоримо, односно не смишља, смишљамо сви, али ја артикулишем и доносим конкретне идеје песама, а често на основу онога о чему смо причали јуче и шта нас мучи, а ја сам ту да то преточим у стихове, а исти такав задатак имам и у књижевности, само што е тамо реч о прози. Тако да, ја у ствари уопште немам два занимања, а трудим се да имам овај Кларк Кент део себе, јер без тога не може ништа. Кажем, ја не осеќам да е овај први део много суперменски, ал свакако осеќам да ти е Кларк Кент потребан. Потребно е да не изгубиш себе као особу у свему овоме, јер онда ништа ниси урадио. Тако да, то е прилике поставка ствари. Рапот бара, значи, да напишеш добра песна, да запазиш метрика, рима, да ги погодиш, значи, зборовите, да се вклопат. Така. Како ти оди тебе со прозниот жанр, со оглед дека сите книгите се 300 плюс страници, дека сите се големи? Нели ти е тоа малце премногу расширување од аспект дека сакаш да бидеш по сажето? Па, то у великој мери зависи од сензибилитета публике. И руски класици су могли бити краќи. Додуше објављивали су их у наставцима и добили хонораре за то што је један од могућих разлога зашто нису сажети. У мом случају тако нешто сигурно није разлог. Али допада ми се један простор и допада ми се други простор. И допадају ми се законитости које налаже један од та два простора, као и законитости које налаже овој други, у смислу. Сажетост је само условно речено сажетост. Тај начин писања и тај начин вокалног израза садржи више текста него било који други облик музичког изражавања, тако да би сви други рекли, но ни мало није сажет. Сажет је у односу на прозу. А ако радиш песму Пегла, потребно је да удахнеш живот јунаку приче и да нацрташ читаву његову судбину у року од 3 минута. И то сад има, кажем, своје законитости, своје изазове, своје лепе стране и своје проблеме, наравно. А проза доноси нешто друго, проза ти доноси прилику да на више
prostora, staviš junake pod lupu i upratiš šta se njima dešava. Recimo, pada mi na pamet da je to slična situacija kao film versus serija, gde ovde moraš u sat i po dva ili tri čak, a da ispričaš tu sudbinu ili te sudbine, tri sata zvuči kao dosta vremena, ali u odnosu na pet sezona serije to je jako malo vremena. I onda ne vladaju ista pravila prosto tu, ali mislim da ljudi podjednako uživaju i u jednom i u drugom. Autori, pa i publika u krajnjoj liniji, sve zavisi od toga da li nam nešto legne ili ne legne, da li nas nešto pogodi ili ne pogodi, pitanje dužine, o tome niko ne razmišlja. Ako mi se sviđa, nek ima 10 sezona, ako mi se ne sviđa, mnogo mi je jedna. Tako isto i za filmove, tako isto i za muziku, tako da meni lično se dopada što se kod mene stalno smenjuje ta dinamika. Radim na jednom, pa onda radim na drugom, kad sam malo više u jednom, onda sam malo manje u drugom i onda prihvatim pravila forme i radim po njima. Pa kad završim to, vratim se ovim drugim pravilima i zaista ništa od ta dva ne bih izdvojio. Jedno i drugo mi je podjednako izazov, naročito što sam više u jednom, to mi više postaje izazov ovo drugo i obrnuto. U razgovoru su neki makedonski rock muzičari, znači bendovi koji što se od Makedonije sega, ajde ne kažem imenja, da ne se prepoznat ako slušajno go slušajat podcasto, tamo se da rečeme na rangot na EKV i Azra za Makedonija. Еден од нив велеше дека пишува околу 50-60 стихови и потоа од нив ги вади само 8-те најважни и од нив прави песна. За разлика од разговор, да речеме, со други што се рап музичари од Македонија, како Легијата, Пука Козметика, не знам дали си имал прилика да ги чуеш, кај нив па едниот стих, потоа бара другиот, па третиот, па четвртиот и практично цело време едниот стих го диктира темпото на другиот. Немаат преголем материјал па да го кратат, туку дури се во дефицит со стихови. Ќе откриеш малце од твојата поетика, твојот рецепт или тука е затворен? Пре свега би само рекол да су једни и други у право. Тоа е ово чему смо до сад говорили, просто форма ту налаже правила. Што се мене тиче, ја покушавам да с годинама учим da bolje prepoznam šta ideja hoće od mene. Koliko to ideji treba prostora. Da li ova ideja želi da postane pesma, što onda znači taj set pravila, ili želi da postane priča i to priča iz više etapa, pa će onda završiti kao priča, kratka ili duža, ili kao roman. Dakle, samo je stvar u prepoznavanju šta se hoće. Sad, što se tiče ovih ideja koje će postati pesma, okej, ovo što su kolege rekle je tačno, ritmika se diktira, jedan stih zadaje kao neku vrstu zadatka sledećem stihu, ali ni tu ne treba robovati formi. Recimo, spomenuta Pegla ima samo 3 minuta, nema arhitekturu pesme, nema strofe i refrene, nego ima jednu priču koja napreduje i eskalira, ima svoj crescendo i to je to. A recimo na istom tom albumu imamo pesmu Tunel koja ima samo jednu strofu, jer nema potrebe da ima drugu. Prosto mislim da je to dobro kad tako gledaš na stvari, jer bi mi to bilo rastezanje. Sad, sve što imam sam stavio u tu jednu strofu, ali iz ne znam kog razloga mora da ima 2 ili 3. Pa, apsolutno ne mora. Ima refren koji nam se dopao, ima strofu koja je ispričala tačno šta hoće, tu je kraj te pesme. Da sam imao potrebe da ima 3 strofe, imala bi 3. Ova nije imala takvu potrebu, bar ne za mene, a igrom slučaja ja se pitam u tom slučaju kao i to je to. Tako da, ono što sve vreme pokušavam da kažem jeste da forma zadaje pravila, ali autor ujedno ima prava i da ponekad ta pravila izvarira po sobstvenoj potrebi, dakle ne treba robovati tome baš bukvalno i doslovno. Ja spomna Pegla veќе 2 пати. Обкружувањето околу тебе. Дали има се повеќе дарковци или се повеќе пегли? Те прашувам за тоа што имав прилика пред 2 недели да бидам на екскурзија со моите ученици во Нови Сад и плюс Белград. И, значи, навистина знам дека сигурно Бранко Радичевич во Сремски Карловци не им е толку важно колку гробот на
Knele i mislite na Kristijan Golubović. Znači, каква е сега ситуацијата? Каков е тој размер? Дали луѓето се сега се уште толку? Па, знаш шта, тоа е сад прилично широка тема. Ајде да пробамо некако да је зипуемо на основне поенте. Прво, ситуација да је било каква ваншколска тема клинцима, обично узбудљивија него школска, тоа је било и у наше време, тоа није ново. A novo je šta su te vanškolske teme. To je sad ono što je dramatično, što se pojavljuju ti heroji našeg doba, što bi Ljermontov rekao, ali ovo su neki sad vrlo čudni heroji našeg doba. Vidimo se u Čitulje. Da, sad iz nekog razloga klince to fascinira i sad mi tu kao nešto stariji imamo, čini mi se, dve mogućnosti. Jedna je da budemo zgroženi i da se lupamo u čelo šakom i da tako jadikujemo 100 godina na time, ili da probamo da priđemo tom fenomenu kao fenomenu, da vidimo zašto je to tako, kako smo stigli do toga. Jer to su onako neki ljudi koji ni malo ko bih procenio za dobro društvo. Kao sad, ba želimo da sedimo s tim ljudima koji su kao kriminalci najotvorenije. Kako smo stigli do toga da oni izazivaju toliko oduševljenje kod klinaca? Ja sam razmišljao dosta o tome i čini mi se da malo i danas pričao na ovom jednom predavanju koje sam ovde održao. I mislim da je, a sad uz jednu ogradu, to je zaista pitanje za sociologe i psihologe, mnogo više za nas i sveta umetnosti i kulture. Zato kažem, čini mi se, ne tvrdim, ali čini mi se da to ima veze sa sledećim. Svi ti ljudi, taj profil ljudi o kojima sada govorimo, su ljudi koji su izbegli društvena pravila, prekršili sva pravila, živeli srazmerno kraće, dosta njih, ali uzbudljivo, i onako imali su i para, jel, i sve to. Fascinacija materijalnim je prvo jedna od dijagnoza cele epohe ove, sad imaš to kao konzumerizam i materijalizam na sva zvona. Znači, jedna od stvari koje mlade ljude privode ovakvom svetu, svetu u smislu ljudi, tih takvih ljudi, jeste to što su, za razliku od, ne znam, roditelja njihovih koji rade za 200 evra kao i svačiji, ili primaju penziju za još manje u našem slučaju, ovi žive dobro. Dakle, moji roditelji su negde sigurno pogrešili zato što su bili časni, pošteni i dobri, a vidi ovaj kako živi. To je prva stvar, a možda u stvari to i druga stvar. Društvena pravila, naime, su takva da to što te uče u kući i školi ne funkcioniše. A to što ovi rade funkcioniše. I sad se mi pitamo otkud to da su klinci rekli, pa ovo su moji idoli. Šta moji roditelji, šta moj profesor ili šta Marcello koji mi priča o nekim vrednostima, kad to ne funkcioniše u našim zemljama, od toga niko ne živi. Oni su svi nešto na ivici egzistencije, sve nešto stegnuto, ubogo, ako ne gola sirotinja. A ovi ljudi krše pravila i žive super. Doduše, žive i opasno, ali hej, to je baš uzbudljivo. I mi onda tako dobijemo, čini mi se, fascinaciju tim svetom. A naše države su takve da se takav program promoviše, između ostalog. Ja ne bih da zvučim sada slušalcima našeg podcasta kao paranoik koji veruju teorije zavere. Neko nas namerno zaglupljuje, ali da, neko nas namerno zaglupljuje, ovi režimi to rade, ja uopšte ne sumnjam u to da... Pink, Pharma, Grant... Tako je, dakle... I sad mi možemo da pričamo kao o, ne znam, kulturološkom aspektu tih emisija, ali ono što sam danas probao da objasnim mladom svetu koji se ovde pojavio jeste da to nije samo to, nije to kulturološki kič, nego je to čitav sistem vrednosti koji dolazi sa time. Ti tamo imaš mahom ljude, šta ja znam, imaš starlete, imaš te neke tipove sumnjivih zanimanja, ovakvih, onakvih, ili imaš prosto kretene, najjednostavnije rečeno, ljude koji su potpuno nevaspitani i lišeni svakog talenta. Što nije nikakvo krivično delo, da se razumemo, ali ne verujem da baš uzorno i primerno. Ovde se predstavljaju kao uzor i primer, otud što ih toliko ima, ništa se ne sankcioniše što se programa tiče, a ljudi zaduženi da paze na to šta se emituje na nacionalnim frekvencijama, jer ja nisam za zabrane, zabrane su malo fašisoidne, ne možeš da braniš
ali zna se kad se to emituje. E, kod nas se ne zna kad se to, odnosno zna se, emituje se kad god hoćeš. I sve to stavlja klincima utisak da tako izgledaju rol modeli današnjice. Ovo su ljudi koji su uspeli. Pazi ti to, ti sediš u realitima i glupiraš se za pare, neko ti plaća. Kako ćeš ti klincu da objasniš kao profesor da si ti uspeo u životu, a ne ove što se krevelji po realitiju kad on ima veće mesečne prihode nego ti. Znači, to je ono što se kod nas potpuno izokrenulo, da kao to je sad najnormalnija stvar da profesor u srednjoj školi ili na univerzitetu ima manja primanja nego neko ko radi ovo. A gde su te kriminalci, jel? Tako da, to je, i to sam isto govorio danas, taj problem je posao za celo društvo, za celu državu. A ne možemo ti i ja da ih ubedimo čašću i poštenjem šta je tu bolje. Ne, ne, ama konsumerizam od go ima i vo Germanija, ama da li se ti je, da rečem, glavna ta grupa na koja što ljudje to se... E, ima. Se orijentira. Ne, ima. I to smo danas bili pokrili kao temu i to sam baš kazao. I ta vrsta programa postoji tamo. Tamo je izmišljena. Ama tamo je marginalizirana, pretpostavljam. E, to sam hteo da kažem. Ili ako nije marginalizowana, makar je njen uticaj marginalan. Ta fabrika kiča, razne fabrike kiča, ništa nije bolje MTV kad ga uključiš od IDJ Musica. Od investora ne ima MTV, ne, to pa da, se druga se reklami i buši. Ne praviti, ne formirati direktno javno mnjenje. Kod nas mentalitet zavisi od toga, to je kao infuzija priključena direktno na venu mentaliteta, utiče na naše živote, na razmišljanje, na to za koga treba glasati, opet dolazimo do toga da to ima veze s time. I u tom smislu je mnogo, mnogo opasnija kod nas nego u zemlji gde je standard viši, gde je to nekakva jeftina zabava, bedna, glupa, pa ko hoće nek ide da gleda i kao nek sluša šta go, ali nema, znaš. Ali, znaš, ti u tim zemljama možeš da kažeš, možeš da postaviš univerzitetskog profesora jednako kao idola. On ne živi uzbudljivo, osim ako nije Indiana Jones, ne živi tako uzbudljivo kao kriminalac, ali on nije na ivici egzistencije. On nije u tom smislu primer, loš primer za klince. Klinac može da kaže, hoću ja da budem univerzitetski profesor, pa bit ću ugledan, imaću para, sasvim dovoljno za život, zašto mi dođe vola, ne bi to bio idol. Ovde, to ne funkcioniše tako zato što je era konzumerizma, zato što ovi zarađuju manje, ne mogu da budu primer nikom od klinaca koji se lože na pare, a epoha ih tera da se lože na pare. Znači, to pokušavam da dovedem u vezu, prosto kao, jer mislim da ima veze. To je to. A to što njih više zanima Knele nego Branko Radičević, to su već situacije koje su zaista postojale ranije. Samo sad je mnogo masovnije, sad se boriš da im uopšte... da se iko zainteresuje za Branka, a svi se interesuju za ovo. To sad ima veze s nečim drugim, to ima veze sa brzinom vremena u kom mi živimo, gde postoji strašan pad pažnje i gde je strašan problem kako držati čas. Ja poznajem jednu koleginicu koja je dva put bila na porodiljskom i kaže mi, svaki put kad se vratim, pažnje mi opadne za još 15%, a to vidim po tome koliko dugo mogu da podnesu čitanje na času. I ti moraš da prekineš sad, prvo posle 15 minuta, pa posle 10, e kaže sad kad sam se vratila na posao, sad posle 5 minuta čitanja nečega moraš da staneš, da ih malo razgovoriš, da ih malo vratiš. Energizer da udriš. Energizer da udariš i onda tek da se vratiš dalje. Da, kao, i to tako šljaka, to je ova epoha donela i protiv toga ne možemo se borimo tako što nas to prosto nervira, nas će to uvek da nervira, ali kao ajde da ne postanemo pre vremena ti matorci što samo gunđaju, nego ja bih volio da još malo, koliko god možemo, ostanemo borci, da kažemo, ok, to je tako, to se neće promeniti. Znaš, meni je najuvrnutije to kad imaš ljude koji razgovaraju sa klincima kao da je ovo nešto što će proći, pa kao, a vi glupi klinci što vas ništa ne zanima, samo klik ćete ovako, vidjet ćete vi kad šta, neće se promeniti kao ne. Hoću ti reći, ponekad zvučimo kao da hoćemo da im kažemo, vidjet ćete vi kad se isključi internet. Kao internet se neće isključiti, osim u slučaju zombi apokalipse, dakle ovo je njihovo vreme i ono izgleda tako. Ne možemo da se borimo protiv toga što su problemi ovog vremena tako što negiramo da je to tu da ostane,
nego treba reći ne, to je tu da ostane. Pala je pažnja svima, ne samo klincima, i mi smo svi postali užurbaniji, brži, nervozniji, na štetu zdravlja i živaca i kvaliteta života, verovatno, ali to je tako. Ajmo da vidimo kako se klincima drži pažnja u školi, iako ovo sve postoji. Ajmo da vidimo kako da ih dođevala zainteresujemo za književnost ili za bilo koji predmet u krajnjoj liniji, uz sve ovo što, znaš, to sad naravno, i za to nam trebaju pare, koje mi nemamo u našim zemljama, znaš, sve one reforme školstva u smislu sredstava nastavnih, znaš, gledaš negde drugde učionice koje nama izgledaju vjerojatno ko Space Shuttle, svaki klinac ima svoj računar, svoju ono, modernu stolicu, pa onda već on, samo kad sedne tu, on se već osjeća, znaš, kao da je seo u igraonicu, onu kabinu, kao, wow, ček, možda bih nešto mogao naučim, jer kao, sve je, kod nas još nije došlo do toga, i ko zna kad će, i tu je naš problem, kako ćemo štapom i kanapom da zainteresujemo decu za bilo šta što nije šalala, kič sadržaj, a sa kič sadržajem, kažem ti, dođu i starlete, dođu i kriminalci i postave se kao idoli našoj deci, gde ti onda gubiš tu bitku da im objasniš zašto to nije dobro, jer ti oni kažu, pa gledaj kako živi, a kako živiš ti, kako nije dobro, i tu je muka. Sigurno da ne možeš da im ja smeniš Stanija i da im ja uvališ Isidora Sekulić, to je fakt. Pa da. Ama tako što je. Možeš da im uvališ od novata, da rečeme, književnost, što saka ti je da go čita? Kako izgleda jedan, rečeme, mladinec, кој што ја сака твојата музика, има 17 години, сака underground, што сака тој да чита? Која е таа лектира што би му препорачал ти? Упа, тоа е озбилно питање сад. Знаеш, јас сам једном размишлио о томе зашто школски програм изгледа тако како изгледа, јер е чињеница да се тебе животно неке ствари не тичу у школи. Што бисмо ми сад разумели, не знам, цел тај кавкијански екзистенцијализам, шта нас брига са, не знам, 17 година? Čak i ako nas jeste briga, mnogo drugačije te iste knjige razumemo godinama kasnije ako im se vratimo, a mi koji smo studirali jezik i književnost morali smo se vratimo svim tim knjigama kasnije, pa ih doživiš potpuno drugačije. I onda se pitaš, a što je iko ovo dao klincima da čitaju kad kao oni nisu uzrast za to? Pretpostavljam da je odgovor u tome što je taj što je pravio program vrlo bio svestan da ogroman broj ljudi zauvek prestane da čita posle škole i verovatno su bili sve zona, gurni im to sve sad, nek pročitaju kako god shvatili ili ne, ovo nam je jedina šansa. Kao. Zato što niko još po toga nema pak da se navrtat na knjigu. Da, kao većina neće, pa daj im sad, makar će im, valjda će im nešto ostati u glavi. E sad, u tom smislu jako je teško pričati šta je njima primereno, to je posao za ozbiljne, za ono summit pedagoga, sociologa i nastavnika književnosti, da se zajedno sretnu i smisle šta je. Ali pretpostavljam da je sve ono što komunicira sa, što je u bilo kakvoj vezi sa onim što klinci vole da gledaju, sa igrama koje vole da igraju, ne znam, znaš, prvo mi pada na pamet, ne znam, J.K. Rowling ili R. Martin, očigledno, vole to da gledaju. Možda bi voleli to i da čitaju. Ajmo da probamo da vidimo kako bi to išlo ako ih, ne znam, lovac u žitu više ne uzbuđuje kao što je nas. Ajmo da pogledamo šta ima to po savremenoj literaturi. A s druge strane, savremeni pisci, bilo bi dobro da sa svoje strane isto shvate pravilo epohe, a to je da znaš, da naprave sebi izazov kako pisati, a da si stalno uzbudljiv, a da ne napraviš kompromis sa književnim standardima koje želiš da dosegneš. Ja sam recimo tako razmišljao pri radu na Malter Egu kao serijalu. Zanimalo me je šta književnost može da nauči od savremenih televizijskih serija, jer se jedni i drugi bavimo pripovedanjem. Mi hoćemo da ispričamo priču, dakle, mi imamo nešto zajedničko, ali njima ide mnogo bolje. Hajmo da vidimo zašto im ide bolje. I onda se neko našalio, pročitam u jednom trenutku šalu na netu, neko kaže, e moj Dostojevski, da si ti danas tu, ne može to tako, moralo bi ubistvo odmah na početku, pa posle 100 strana retrospektivno da saznamo. Da, 10 sezoni. Unazad da se vraćamo, saznamo motivaciju zašto se to daje. E sad, poenta tog komentara je valjda bila kako to danas ne valja, a nekad je valjalo.
ja se s time ne slažem. I slažem se, Dostojevski bi to tako uradio da je danas tu, zato što je pravilo ove epohe to, savremeni čitalac i gledalac voli to in medias res, ubaci ga u situaciju gde nema pojma šta je glava, šta je rep, a onda mu daj posle kroz da, flashback. 13 reasons why. Tako je, znaš, i prosto ja ne mislim da je priča bolje ili lošija zato što je taktika kao u vreme Dostojevskog, dakle mi s to strana kuvamo uglavnom junaku motivaciju pre nego što za Boga reši da ubije babu, a danas se prvo desi ubistvo babe, pritom vrlo scary režirano, ne znamo zašto i onda teko... I jedno i drugo je legitimno. Dakle, priča neće postati bolja ako je loša, niti će postati lošija ako je zapravo dobra. To su sad neka pravila epohe, ok, mi danas volimo in medias res, volimo da se napravi to primarno uzbuđenje, da ne izgubiš čitaoca, da ne izgubiš gledaoca, ja ne mislim da je to kompromis. A za mene ne, ja samo mislim da je to izazov. Kako ćemo da napravimo da bude uzbudljivo, ali da ne popustimo književne kriterijume? Dakle, ja vrlo hoću pasus da ću da na tri strane pišem o tome, o nekom detalju koji je glavnom liku upao u pogled i sad on razmišlja o tome. Ali prosto očigledno savremenom čitaocu moraš da daš nekakvu udicu odmah u startu da bi ti dao šansu za taj pasus. I to treba onda balansirati, uklapati, ali kažem, za mene to nije kompromis, za mene je to vrli izazov kome vrlo rado pristupam. Na nju knjigi prodava tije koji što pišuvat onaka Reader's Digest, znači se ubavo, svareno, ги спомна сериите. Не мислиш дека пета сезона е секогаш круцијална кај сите серии? Lost, например, отиде по дјаволите во пета сезона. Walking Dead, престанав да ја гледам, пета сезона. И Game of Thrones, последната сезона беше лоша, ама се гледаше дека се пропаѓа надоле. Мислам дека петата сезона е како она муабетон од чекам ја сигурно нечу дочи. Да. Петте години ствар почиње да се ломи. Петте години ствар почиње да се ломи. Па добро, да, у огромном број случајева јесте тако. Али ево имамо светли пример је Breaking Bad који се завршио на петој сезони и завршио се триумфално, тако да мислим да је ипак више до тога како автори умеју то да изведу или не. Мада генерално, знаш шта, ја што сам стари и све више волим ствари које имају заказан крај, авторе који знају куда терају, насупрот комерцијалном правилу, ајмо да правимо док има пара, а онда нас практично сасеку и онда ми измишљамо крај на лицу места. Лост је, рецимо, добро урадио што је на трећој сезони договорио да ће крај бити на шестој, ali se svejedno nije dobro snašao sa sopstvenim rokom koji je zadao. Mislim, zato kažem da mislim da je više to do autorskog snalaženja nego do... Ali da, ja lično mislim da je pet sezona više nego dovoljno da se ispriča da, priča. Da, sve drugo potok je bide tako je. Siluvanje. Tako je. Mislim, osim u nekim stvarnim, retkim izuzecima, kao što je Martinova priča koja je zaista toliko ogromna i podrazumeva toliko likova da verovatno i 12 sezona bi mu bilo malo, ali postavlja se pitanje da li mi želimo 12 sezona bilo čega. Jer definitivno da, kvalitet pada samim tim što nisi nov. To je recimo jedan od ozbiljnih problema. Simpsonovi mogu da rade šta god hoćeš u svoj 30, ne znam koji sad sezoni, ali kao više nije sveže, sve se već dogodilo, pazi, tu pričamo o radikalnom slučaju, da 30 godina emitovanja nečega. I South Park isto. I South Park isto, ili Dylan Dog u krajnjoj liniji, koji sada pokušava poslednjih nekoliko godina sa Robertom Recchionijem kao novim urednikom, ok, to je strip serijal, ali potpuno ista pravila vladaju, možeš da padneš na nos, ali kako napraviš da Dylan bude spektakularan i uzbudljiv, kad je već 32 godine tu. Mislim, to su... Ja dakle ne mislim da stvari treba da traju toliko. To je poenta priče. Rap, hip-hop, trap. Možeš vaka da mi ги кажеш сите најважни диференција, специфика на... Па, да, што... Зато што трапот сега, да речеме, најпопуларен. Повторно кажувам според моите ученици, ме трујат со тоа, ми кажуваат, вака, онака. I znaš šta, ja se ne osjećam kompetentno. Da li je trapot, da rečeme, za hip-hopat isto što je
метал корот за метал музиката. Преска мислам дека горе спомна прог нешто, прог рок. Прог рок, да, да. Да, мислам дека малце фатив тоа, тоа е, е мојата музика. Да. И ние то па сигурно не може бити исто. Дали има, дали е тоа као слепа улица, као дедент, да речеме, да, трапот во однос на на хип-хопот, кој што е интелектуален, кој што бара, да, бара лектира, бара. Да, да, да. Па види, пази што се прогресив рока тиче, он ту се понаша потпуно другачије него треба. Тамо е све љута, љута математика и непарно овако на, ови напросто се баве, напротив се баве упрошчавањем до мере, до мере ступидизације потпуно. А друго што се електраши, да речи. Да, да, да. Мада, окей, не треба ту претеривати па речи да свака електронска музика за Бога инфериорна у односу на на музику која подразумева инструменте. Постоје људи који се баве електронском музиком, али врло свираном електронском музиком. Просто ali šta mi je poenta priče? Ja se stvarno odavno ne osjećam pozvanim da nešto razvrstavam rep i repere i trepere i hip-hopere, jer sam duboko uveren, ili je bar to moje osjećanje, da je 21. vek vek autorstva, dok je 20. vek bio vek žanrova. Prosto, danas imaš sve te fuzije ovoga i onoga, ljudi prosto uživaju u tome da u ono što rade, bez obzira da li hibridi se, da. Hibridi na sve kada. Hibridi, i to čak lični hibridi, ne nužno hibridi koji postanu novi žanr, nego kao svaki autor kaže, ok, ovo je moj lonac, ja hoću da ti napravim jelo od svega što se meni dopada, i daću sve od sebe da ne napravim buć kuriš i papazjaniju, ali hoću da stavim sve sastojke koji se meni sviđaju, i moja ekipa se tako ponaša još od druge ploče, još tad su rekli, niste vi pravi reperi, mi smo rekli, pa nismo, sve okej, odrasli smo na roku, pa posle na soulu, pa na raznim nekim uticajima, naš sadašnji... Intelektualnosta što ja imaš ti vo tvojite pesni, intelektualnosta je Beastie Boys intelektualnost, znači, no, što ima, lepo, to je. Kaj što ima, znači, to je divan kompliment. Ubavo, osmisleno, a ne je samo... Da. Fuck, suck, bitch, rich, znači, da, ne... Da. Pa sad, da ti kažem, ne je simplificirano. Da. I sad, znaš, kao, u našem sadašnjem bendu, ne računajući core ekipu, Nena, Rade, Lane, ja, Miško, a muzičari sa kojima radimo, njihov muzički pedigre je džez. Rade kao kompozitor, naš glavni kompozitor, takođe mnogo utica džeza ima u onome što radi, nastupamo kao živi bend, i kasno je za nas da se bavimo razvrstavanjem na repere i trepere. Prosto ja da umem da pevam, ne bi ni repovao, verovatno, nego ne umem, umem Nena. Mada bi mi bilo stalo da mnogo teksta ispričam, pa bi verovatno ipak MC-ao. Ali eto, da ne dužim sa odgovorom, poenta u tome da smo mi od raznih žanrova uzeli šta nam se dopada, a od hip-hopa konkretno zadržali smo to MC-anje kao vrstu vokalnog izraza, jednu od, kod nas i dosta i peva u pesmama. Ali da, ja sam MC u tom bendu i zadržao sam MC-ing kao vokalni izraz i zadržali smo gramofon kao ravnopravni instrument, potpuno ravnopravni sa ostalima. Dakle, solaža na violini, solaža na saksofonu, solaža na gramofonu, to će sve čuti kod nas na koncertu. To su elementi koje smo mi trajno usvojili od žanra od koje smo krenuli. Sve drugo su razni drugi uticaji koji nama znače i... U tom smislu uopšte se ne bakćemo više time da ne deklarišemo se kao reperi, jer nemamo ni prava na to, a onda mi je malo i neumesno da sad ja sudim reperima i treperima, prosto ne krade šta god hoće, jednostavno rečeno, a pogotovo treperi ne krade šta hoće. Super. Kako izgleda mladiot gneven čovek во Белград? Има прилика, значи, сега ти кажа, бе во Нови Сад, екскурзија повеќе помина време во Нови Сад, еден ден во Белград, и сега планирам повторно да го посетам. Белград, од она што јас си го замислував долго време, од она што јас го знам од филмови, од книги, од музика, од песни, сега е многу по-различен. Што да очекувам од младиот гневен белграѓанин, наспроти... Гневен, као гневан, лјут. Да, гневан, лјут, да. Па, знаеш шта, ја би рекао, ту има више модела, знаеш. Имаш младог гневног човека кој одабере да буде националист и ултрадесничар, затоа што е
gnevan, a ne odobravam njegov izbor i postupke, samo kažem da gnev može da ga otera i u to. A imaš model mladog, gnevnog čoveka, momka ili cure, koji je gnevan na to što njegova diploma ne znači ništa, pa ni doktorat, jer neko ima kupljenu diplomu i ministar je, ili čak u jednom trenutku predsednik, i onda oni odu iz zemlje. Tako da možeš da sretneš mlade, gnevne ljude koji planiraju da odu u celoj, na celoj ovoj našoj teritoriji. Da, ova, cijeli Balkan je brain drain, znači tu ga se odi, bega. Ali možda smo tu sad otprilike pogodili dve glavne sorte. Dakle, jedno su ljudi koji su ogorčeni na situaciju koja je takva kakva jeste, i koliko ja zapažam, ponajviše kroz radne emisije i perspektiva, njihov plan je da odu, njihov plan je da kažu neću da se igram, kao ono kad si klinac i više ne podnosiš jer igra otišla dođavola iz bilo kog razloga i ti kažeš samo vi, ono, ja više neću i odeš. A imaš ovu drugu sortu ljudi koji su očigledno namereni da ostanu, možda ne mogu da odu, možda ne žele da odu, možda je njima osećanje nacionalno takođe ugroženo zbog toga što ništa ne funkcioniše, ali oni rešavaju da svoj bes plasiraju tako što će da objasne sebi da smo mi u stvari super, ništa nije naša greška, nego svet hoće da nas uništi, a i među nama postoje razni neki strani plaćenici, izdajnici, ja ne dam moju zemlju, ja ću da je branim od takvih. U stvari, niko od njih takođe ne misli da su nam zemlje dobre i da su njima dešava nešto lepo. Ali pretpostavljam da je kod njih u glavi situacija takva da oni to ne mogu da podnesu tu činjenicu, ne mogu da žive s tom činjenicom da u stvari mi jesmo problem. Svi mi sami sa sobom smo problem, zato su nam vlasti takve, zato smo sposobni da uzmemo pušku u ruke u zoru 21. veka, da imaš svega nekoliko zemalja na globusu, ljudi ratuju kroz ekonomiju, ratuju kroz politiku, ratuju, znaš, kao ne šalješ svoje ljude na front da ginu i imaš tih nekoliko mesta, mi smo dakle jedna od tih. I pretpostavljam da postoje mladi ljudi, i ne samo mladi, koje to toliko poražava da ne znaju šta će s tim besom i očajanjem. I onda je to, da ne dužim sa odgovorom, ove prve vidjet ćeš pokunjene, a ove druge vidjet ćeš vrlo glasne kako se busaju u grudi i pokušavaju da svaki nacionalni očaj predstave kao nacionalni ponos ili pobedu. To su dve vrste i mislim da nije samo u Srbiji, nego apsolutno svugde. Hvala Alisteru Kravliju za sve što je učinio za srpski narod. Da, grupe da, je... da, da, da. Kao... Westeros je srce Srbije. Westeros je srce Srbije, da. I imaš ta, ili recimo najneverovatnije mi je bilo to da potpuno isti taj komentar imaju mladi u, ne znam, Varaždinu, gde sam sad skoro bio, a kao ušli su u Evropsku uniju, pa kažem, pa zar nije bolje, oni kažu, jeste bolje, sad lakše možda odeš u inostranstvo. Da. Lakše nego, putevi su ti mnogo otvoreni da odeš, ali to, oni pričaju o odlasku svejedno. Tako da eto, mislim da su to dve glavne vrste mladih gnevnih ljudi, a zajedničko i za jedne i za druge je da apsolutno ne planiraju da se organizuju neki vid legitimne društvene borbe da nešto promene. Mislim da njima to zvuči kao neki sumanuti avanturizam iz prošlosti, avanturizam koji podrazumeva rizik da razbiješ svoj telefon u nekoj akciji. A ko će sad da razbije svoj telefon koji život znači? Tako da, mislim da njima to sve... Bila jedna tribina gde su pozvali Ivana Ivanovića, voditelja, i mene. I smo mi govorili o ovim nekim temama kao ti i ja sad, i onda je jedan student digao ruke i kazao, izvinite, ali mi stvarno, slušam šta pričate i poštujem, ali mi apsolutno to kao 5. oktobar, dakle datum kad smo svrgnuli Miloševića, znam čak i ja stigao da učestvujem u tome kao srednjoškolac, recimo mi smo kao srednjoškolci išli na blokade autoputeva, nismo mi sad mogli ne znam šta kao srednjoškolci u malom gradu, ali šta je akcija u našem gradu, blokiraju se putevi, idemo svi. I kaže taj student, meni je to totalno nezamislivo, mi ne želimo da idemo bagerima na skupštinu, ali to je rekao tako nekim glasom, kao da smo mi za Boga ikada želeli da se ide, kao da smo mi sad neki divljaci kojima je baš bilo super što kao ide bager na skupštinu. Ja sam zaustio da nešto kažem, ali me Ivan pretekao i kazao mu sjajnu stvar, rekao je, drugari, ako vi znate kako da izvedete revoluciju ljubičicama i hrizantemama, go for it, ja vas prvi podržavam.
Само нисам сигурен да ќе успети така. Вие на протести, а ние купувавме макарони затоа што мислевме дека ќе почне војна и се. Па да, знаеш колку, знате лепши начин. Одлично, прескочите багер слободно, али тренутно не звучи како да знате икаков начин, него просто да е став то. Ја уопште нечу да се играм никакве револуција и мислам дека тоа срж проблема, што дакле веќина нив каже, 90% нив каже ово е ужас, одо ја одавде, или каже па, оке, ако останем, прихватит ću правила игре. Правила игре су, учлани се у партију, почни да радиш ово и оно и то е то. Да. Уф, значи, истата работа, истото се. Ти благодарам, Марчело. Хвала беше тебе, много драго, да, значи, за ова ке треба ишто 10 сезони уше, 10 подкасти. Ето, терачемо до 5 сезони подкаста, па после. Па по това, да, ке застанеме.